Prema informaciji iz preduzeća Infrastruktura železnice Srbije, za poslednju martovsku nedelju planuje asfaltiranje nadvožnjaka između Nove Pazove i Busija i Stare Pazove i Golubinaca. Nakon toga sledi testiranje i oba bi trebalo da budu otvoreni za saobraćaj polovinom aprila. Kad se završi na asfaltiranje, kreću merenja, testovi opterećenja nadvožnjaka i negde je procena Infrastrukture železnice Srbije kao investitora ovog projekta, ali i izvođača radova koje ovde grade pod nadvožnjak u Staroj Pazovi, da bi negde sredinom aprila konačno nadvožnjak mogao da bude u punoj funkciji, a samim tim i celokupna priča izgradnje brze pruge u Staroj Pazovi na neki način završene. Podsetimo, radovi su počeli u januaru 2021. godine i nekoliko puta je bio pomeran rok završetka. Zadatak broj 1 u čitavoj realizaciji izgradnje brze pruge od Beograda do Novog Sada bio je stvaranje uslova u tehničko-tehnološkom i saobraćajnom smislu za redovan i bezbedan železnički saobraćaj. Naglašava Nenad Stanisavljević, PR Infrastruktura Železnica Srbije. Prema njegovim rečima, prioritet je bio završetak pruge i puštanje vozova u saobraćaj, a na pruzi za velike brzine ne mogu da budu putni prelazi upravo iz bezbednosnih razloga. Zato je i apel da se pruga ne prelazi tamo gde to nije predviđeno. Ovi vozovi, ni oni raniji koji su se obraćali tih 40 km na sat, nisu mogli u mestu da ukoče i da se spreče nesreće ako neko prelazi prugu gde to nije dozvoljeno. Međutim, pogotovo ovde kod vozova velikih brzina i molimo i apelujemo i upozoravamo na sve građane da poštuju propise, poštuju obeležje u stanici i ne prelaze gde to nije predviđeno, kako bi pod broj jedan sačuvali svoj život, a sa druge strane kako bi očuvali bezbednost železničkog saobraćaja kada je reč o brzoj pruzi. Iz Železnice Srbije mole za još malo strpljenja. Do polovine aprila, kada bi prema proceni nadvožnjaci trebalo da budu u funkciji.